Žele bombone? Nije loše. Što? A, kakav divan meda. Wow. Da, moj meda je najlepši od zlate. Ja, Vanessa, fuj. Jadna. Da, imam najmanje pakovanje, ali to je bolje nego ništa. Što? Samo jedan komad? O, to je baš malo. Ali šta da se radi? Sad ću ga probati. O, veoma ukusno. Kako? Da li je to sve? O, šteta. Uopšte se nisam najela. Dakle, sad je moj red. Odmah ću probati svog medu. O, baš je lep i ukusan. Zadovoljna sam. Sad ću odlomiti komad. Tako će mi biti zgodnije jesti. Ja ne mogu da odolim. Moram da probam. Hej, šta to radiš? Daj mi, to je moj meda. Moj nos. Kako ste smeli? Dođi ovamo. Kazni je odmah. Važi, otvorite usta, Eto ti. a sada žvači. Možeš da ideš. Konačno, sad je moj red. O, da. Ja obožavam zlato. Šta je to? Ne brinite, gospođice, ja sam ovde. A da, trenutak. Izvolite tanjir. I pribor za jelo. Prijatno. Hvala. Sad ću odseći komad. O, kako sočno. Neverovatno. Ali mrzim da jedem sama. Treba mi pomoć. Naravno, gospođice, nahranit ću vas. Da, tako je mnogo bolje. Hej, zašto si se zaustavio? O, ne, šta? Opet? Ja moram da probam to. Jao, kakav užas. Oho, kakva čudna fontana. Probat ću. Ukusno. A ja sam opet dobila zlato. Hajde, siromašna, ti počinješ. Da, hajde, siromašna, ti počinješ. Dobro, prvo moram shvatiti kakva je ovo čudna stvar. Jao, kako je kiselo. A sad ću probati ovo želoko. Ovo je baš slatko. Jao, a sada moram da umočim oko u ovu kiselu fontanu. Mamice, plašim se. Ovo je baš dobra kombinacija. Da, kiselo se odlično slaže sa slatkim. Kako mi skače bombona. Odlično. Ne, zagrsnula sam se. Jao, moja glava. To je bolelo. Možeš li da paziš malo? Vanessa, hoćeš da probaš? Pa ne može. To je samo za mene. O, da, to je prelepo. Vanessa, šalim se. Ne, može. Dakle, vreme je da umočim moj slatkiš u fontanu. Probat ću. O, to je najbolja kombinacija na svetu. A Vanessa, skloni se od mene. Janice, imam dobru ideju. Da, sad će biti zabavno. Hoćeš da probaš? Naravno. Jao, moja glava. Hej, šta si uradila? Imam ideju. Sad ću se osvetiti. Da, to će biti zanimljivo. Mamica, šta je to bilo? O, ne. Kakva ti je faca. Mislim, baš mi je žao. Kakav užas. Sva sam prljava. Presmešno. Prestani. I mene si isprljala. Dođi ovamo. Skloni ovo odmah. Da, odlično. Kakvu lepu fontanu imam. Sad ću da umočim svoju šećernu vununju. Sad ću da probam. O ne, gde mi je nastala vuna? Dobro je što imam još jednu. Šta? Opet? Kako je to moguće?
Dobro, onda neću koristiti fontanu. Ne možeš tako. Moraš da umočiš u fontanu. Dobro. Kako me nervira! O ne! Sad će mi fontana pući! Mamice, šta si uradila? Ups, žao mi je, devojke. Baš si bezobrazna. O ne! Kakav užas, samo ne kore! Šta, cijela lubenica? I šta da radim sa njom? Wow! Pogledajte! Ja sam dobila najskuplju lubenicu. Neverovatno. Jadna Janice, a moje saučešće? Ne mogu da verujem da ću morati da pojedem to. O ne, odvratno! Jao, jadna. Sad čekaj malo. Obrisat ću ti suze. Butleru, dođi ovamo. Moj drugarici je potrebna pomoć. Naravno, ovo je za vas. Wow! To je baš ono što mi treba. Ubacit ću kore unutra i napraviti koktel od toga. A ja ću vam pomoći da sipate tu čašu. Ubacujem slamčicu, ukrašavam čašu i eto, izvolite. Hvala. Sigurna sam da će mi se dopasti ukus. Jao, ne! To je još gore nego što je bilo. Fuj! Dosta mi je bilo. A Mija, sad ti. Dobro. Za početak treba isteći lubenicu. Ne mogu. Opet mi treba pomoć, Butleru. Trebaju mi snažne ruke. Važi, izvolite. Kako teško. I 1, i 2. Ne mogu više. Dobro, hajde zajedno. I 1, i 2. Ona nije normalna. Gotovo. Sad imam snažnu ruku i mogu slomiti ovu lubenicu. Wow, ne mogu da verujem. Da. Ja uvek dobijam sve što poželim. A lubenica nije loša. Ali hoću koktel od lubenice. Naravno, sad ću vam pomoći. Gotovo, ubacujem slamčicu i možete probati. Hvala puno. Da, to je prelepo. Ja sam završila. Nikad u životu nisam jela tako skupu hranu. Dakle, vreme je da počnem. A za početak ću malo poraditi alatima. Da, savršeno. Uzet ću jednu krišku. Pa to je torta. Sad ću je probati. Topi se ustima. Ukus je fantastičan. Ja sam oduševljena. Da. Ovo je pravi užitak. Dajte to meni. Super. Što? Čekaj, gdje je moja torta? Šta, torta? Mi nismo ništa videli. Ojoj, ne mogu da verujem. Zar je to sve moje? Ogo! Ova porcija mi se sviđa. Šta? Samo krompir? Ne, ja to neću jesti. Moraš. Ne, sad ću povratiti. Butleru, uradi nešto s ovim. Nema problema. Sad ću očistiti vaš krompir. Da, bravo. Gotovo. Ne. Ovo isto neću da jedem. Dobro, sad ću vam iseći ovaj krompir. Ups, pa dešava se. Šta? Pa dobro. Vanessa, hajde sad ti. Dobro. Za početak ću probati ovaj čips. Ukus jagoda, prelepo. A sad je na redu ova teglica. Čekajte, šta se desilo? Zašto je postalo tako hladno? Očigledno mi treba sledeća tegla. Postalo mi je toplije. Čak i previše toplo. Ne,
Sve sam spalila. Ostala sam bez čipsa. To je bilo zabavno. Okej, sad ja. Da vidimo šta je unutra. Ne mogu da verujem. Kako lijep komad čipsa. Obožavam. To je najbolji čips koji sam ikad jela. Čekajte. Šta ako malo promenim izgled? Sačekajte i gotovo. Šta, Janice? Sada izgledaš kao ja. Ne sviđa mi se to. Eto ti. Devojke, baš ste smešne. Ups. Ovo nisam očekivala. Jel vam se dopao naš izazov? Onda stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!